Já jsem myslím, že to jsme završili. Ale to nejsme. Takhle je to. Pesmete, otane. I the video. Video amatory. Boom, like I want to ask you. A veces te mueras domingo, te la hace, boom, boom, la que vos te la hace. Taco. Flip. Nah. Boom, boom, lo que vos te la hace. A veces te mueras domingo, te la hace, boom, boom, lo que vos te la hace. Kraj i tačka, hej, zvira živa muzika. Znači, ljuti, la. Halo. Šta bi? Molim? Šta bi? Nestao mi propali na internet, eto šta bi. Hoćemo je vidjeti, ja vem. Začekaj da mi vidim da li mi došao. Ali ja sam i dalje live, what the fuck? Znaš? Mhm. Evo ga, launch, došao internet. I kad padne, ne padne. Da gledam live, kako si live kad ti nešto ne? Ma nije više. Ivo. In vivo. Meni je, ako podne mi nešto ne, pa mi se vrati kod sa tebi. Imam jako veliku želju da brzo dođem u 6 levela. A vidi ga ovaj Daniel. Ja to tad padnem. A Daniel onako dođe i igra se Emilijanom samo kako bi pobedio. Kad igra s botarom. Kako ako je Emilijan je 60 neki level? Ali... Igre sa telefon igračima. Istina.
A, čuti, bre, bolje s telefona igračima nego s pi i sa... Ajde, lazi mi u Fortnite, prekini na ovom. Ja kad Nemoj, nemoj, padnem, nemoj, da nemoj da padnem, prekidaš. dočekam se kao mačka. Čuti, bre, bolje s telefona igračima Ne nego s pi i prekidaj mi sa... dok ne uđeš. Ajde, lazi mi u Fortnite. No šta ne, bre, igramo arenu. Da znam da idemo. Ajde, bre, prekidam, ne čujem te, bukami. Nemoj. Aj. Mrš! Moram da izađem pa da uđem u fort opet. Što? Zašto se slučajno diskonektovao dok mi se učitao Fortnite da bi ušao na GG Vital? Jel me zezaš? Ne. Evo, konekcija. Evo, launch ide. Ja kad padnem, tada padnem, dočekam se kao mačka. What the fuck? A vidi moju sliku na Vibegu. Pa patka s kurcem. Što si tu sliku stavio? Izvini, molim te. Ako To je znam. jako dobra slika. A reći mi ti bi je stavio. Ja kad padnem ne bi, ja nisam selja. Kariš. Ja kad padnem, tada padnem, dočekam se ga mačka. What the fuck pevam, nije mi dobro. Kraj i tačka, hej, svira svira muzika, još te nije ženina. Ne znam da ti pevam, jede mi se višle, brate moj, hoćeš da ti pojedem piše. Vreme je zapravo ovo, hej, svira svira. Pa ja sam reakcijom u školu sve. Gledajte mi! Čekaj da snimim story za Insta. Da mi uđu na live. Jednom se živi, volim sve što volim vladi. Nije bitno ljudi, live smo. YouTube ukucajte. Live smo samo, boli mi uvo što da ukucate. Jednom se živi. Laj smo samo. Laj snuo sam samo. Aj prekidam vezu pa da pričamo preko ove igrice. Aj, jesi uš? Da ću da invite. To je... Izađi iz njihovog partija ako si u njihovom partiju. E nisi. A ti si moj! A ja nikad nisam u njihovom partiju. Aj ča. E. Ča. Ne čujem te. Jedi gust. Jedi... Nije bitno. E, hoćeš da uđemo u kreativ kod njih? Hoćeš, i onda da ih sprdamo. Koga? Ovog, Emija i Daniela, da uđemo kod njih u kreativ. Hoću arenu, brate. Ali ne, ali mi smo u timu protiv njih dvojice, hoćeš? Da ih ošulimo. Ajde, hajde! Ajde. Dojene su njih u partiji. Ne, ja sam launchu, ja sam otišao kod njih. What the Ali fuck? Ja i ti pričamo. Nemoj da livaš party, nemoj da livaš to party. Joj, to ti je dobro. Sada mi idemo kod njih u ovaj game, ali ja i ti da pričamo, naš. Čekaj da stavim na story na našem timu. Ljudi, ne gledajte me. Čekajte, ljudi, znači, brzo posjetite kanal. Evo ga Emilijan, alo. Čekaj. Ne gledajte me. Čekajte ljudi, like smo, brzo posjetite kanal. Vek. Aj, brzo, brzo, ulazi, ulazi. Znači, ko je pruka? Deli, na koje mapa? Backaj hub, backaj hub, neka, sad. Nemoj, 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 nemoj. E, vidi me iza tebe, iza tebe sam. Dođi vamo, mi ćemo da budemo kod duhovi. Imam jednu mapu. Ja bi jedan. Hajde požuri dok nisu otežli u lobby da vide ko je sa njima. Aj požuri. Aj ovu mapu da ih trolamo, da ne znam smo mi. Čakaj, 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 moram da nađem. Emilijan je telefon igrač. E, gledam neku live, samo da nije on.
Ti poš. Aj, lozi. Evo ga, strahinja, jojno se. E, strahinja. Strali se, joj. Ali ne, nije on. Kikaj ga, kikaj ga, kikaj ga. Nije ko nas. Čekaj. Strale me. Strale me. What? Strahinja otišu kod ovih dvoje. Fuck. Dođu vamo, imam jednu ideju, Dođu vamo, uđemo u weaponse, dolazi weaponse. Uzimaj itemu, brzo, brzo. Šta onda? Znam šta. Idemo u njih mapu, a? Ne. A ja sam mišla. Idemo ovamo kad ću uđu weaponse. Jel ima taktika, nema? Nema. Jel ima? Šta je ovo desno? Ajde, jesi uzu sve što treba. Gledaj, pozvat ćemo Daniela ili Emilijana i reći ćemo im da uđu u ovu mapu. I kad da uđu u mapu, liftaj se. Evo ga, back to half, ajde, brzo, dođi. Gdje da se vratim? Ajde. Na početak. Vrati se bre, da. Vrati se, eto, tu, gledaj. Dođi vamo, dođi vamo, brzo. I uzmi ovu nevidljivu moć. Gdje? Evo je, samo uzmi ovo, samo uzmi to. Nevidljivi ću sad. Ej, ali skloni pikex. Pa sad uzmi mi. I uzmi trepove, imaš trepove? Imam. Uzmi trepove, stavi na trepove. E, vidiš, sad ti se ne vidi ni guke. Malo! Aj ga zove duđe. Ne, idemo ovdje u rift, nazad. Znači, gdje si? Gdje si ti? Ja sam kod rifta. Meni nema rift. Kako? Aj, gdje si ti? Svadi pušku i pucaj. Gdje si ti? Ja sam kod mašine za ovo. Aha, evo ti, tu si. Evo. Eto si, dođi vamo. Dođi vamo. Gdje si ti? Uzmi pikaj. Gledaj, ako bude bilo trebalo da se beži. Viš, tu sam. Viš, gledaj. Ako treba da se beži, ne! Ja nisam znam da si ti. Ilčno! Abo! Šta radiš? Nisam ti uzelo ništa. Nemoj. Al ti ćeš meni život. Pokvala. Oni će da se čude, ko je sada? Ali neće vidjeti. Gledaj. Ako bude bilo treba da se beži, dođi vamo. Ugreće. Gde si? Evo viš? Ja sam mini. Vidi. Ako treba da se beži, ti ovo gušiš i dolaziš ovamo. Majmune! Ne, ja moram da postavi trepove. Tu će budu trepovi. Uzmi nove vepone. Uzmi nove vepone. Sad ću sve ovo da razbijem. A nemoj! Ovo je ultimativno trolanje, nemoj. Hoćemo ultimativno. A gledat će live, majmune. A mene ćeš da ubiješ. Ne! Prestani. Ne! Donesi mi weapone. Nemoj. Samo ne idi. Uzmi nove vepone. A gdje da uzme vepone? Tamo gdje sam ti pokazali da smo uzimali. Iza mene su. Aj, hoćeš da zovemo straju? Aj. Čekaj. Al čekaj da uzmem ovo. Jo. Ajde ti back to hub, da vidimo gdje su oni. Ja sam išao, da vidimo gdje su oni, oni su u
PlayStation, dođe vamo, PlayStation, brzo. PlayStation 4, brzo, brzo, brzo. Idem se. Ne, ne mogu da idem. Šta? Nemam pojma. PC igrači. Glupa ne, a vidi ga. Gre, čim neko njih back up mi odmah. Važi. Al niko neće. Čekaj, ne, ne, idem da zovem ću sad kraju. Ne, ne, nemoj back to up. Idemo onu mapu, tu su mene moći. Al ne može, onda kad uđem u ovo ne može da bilo mi ne vidi. Ja ne, onda da igram arenu, aj ča. Nemoj, evo, izazim ja, nemoj. Nemoj. Idemo da igramo arenu, a? A. Aj. Ali igramo try hard. Au, aj. Arena duo. Mhm. Moj omiljeni skin je u šlopu. Taktiko fišer. A koji je to skin? Šalim se, omiljeni skin mi je Rabbit Raider. Ajde stavim bre na ovaj arenu. Pa on ti u šopu upravo Rabbit vidi. Arena! Daj mi partiju vidjela. Što? Da bi mogo da kliknem red ili neka za neći, daj mi. Ja. Redi. Evo. Baš tako, editor sad tipo... Ja snimam po 5-10 sati pa me boli uvo. Streamam je bilo. Šalim se bre, aj posjetiti njegov kanal koji je tu. Šta ti je kogane? Posleću ti. Poslušam ti, pogledaj. Jednom si živi i nosi se bikini. Ona voli moje delove, voli moje lajke. Voli moje hetove, mi ređu ga i daje. Voli da se krlj... Gdje ćemo? Ja znam gdje ćemo. Aj. What? Gdje je to? Oj, joj. Ima dosta drveta. Jesi pogledao... Šta sam se postao? Ne. Pogledao. Ona voli moje dregove, voli moje Nike. Dječi! A šta, hoćeš opet da mi flexiš sa džiđivita? Neću. Gdje ćeš ti? Ma da lepše sletim, šta ti je? Viš da prije tebe sletim. A što bi sletio, a što bi ti flexovao nisam ti ja? Eto ja sletim.
To je moje. Neću moj. Ali možeš da uzmeš, znaš. Neću se ja. Ja ti dajem, ako bude taksiko, ja ti dajem ovako, ne bude. Evo ti taksiko. Sad ću ja ti ga bacim, drži. Ba to nemam ništa. Da sam ti pumpu ureći, da sam ti taktiku. Pa će, ovo je baš sranje mjesto. Da sam ti taktiku. Gdje je? Dođi. Daj. Evo ti ga ovdje. Ja sam dobio ovu gumerini. I uzimaj sve healer. I bandaži. Ovo nam je tek priprema za ono što nam slijedi, brek. Što? Alo, duo cash cup, zaboravi ti. A što to idemo? Tu se dobijaju pare, na primjer za top 90, dobiju 80.000. Ja sam zaboravio da je ovdje max 500. Sada ću tebi zaklati. A nisi ovdje onako max. Ovo ti za trajan harder. Alo! Aj, ja sam već skupio, da. Uzet ću ove granatice. Jesi uzu sve što nam treba? Jesi uzu healove ako imaju? Pa neću mu vađi da već ići. Ne, ali treba nam zona još malo kreće. A dobro, to je. Ali uzmi za svaki slučaj bandage i to. Ja imam jednu med kitaru. Ako ti skupljuješ bandaže, imaš ovdje kod mene. Daj. Ti skupljuj medkit, može? Ja sam skupio već jedan medkit i 6 minija. Ima, daj meni minije. Šta je nekako? Ja ih skupljam. Zvon. Samo da namestim ovdje nešto u grafici. Brightness na 100. Ti brightness na 100, skidi ogi. Na 150. Još nismo dok. A ti još koliko sam pravio dobru foru. Ti mi ispalio onako nešto ti interesuje. Koliko patetika. Ili mi je jednostavno ljudi velik senzitivit. Senzitivit je voda velike. Paš ko je meni senzitiviti? Znam, stavio sam misli da bude kod tvoj. Vrela kao vela, je... Je bolje. Ma ja se nekako kod tvoj. Pa ne znam, ja sam nekako gledao da po mojoj meri, onda fazom svaki senzitivit ako mi ne odgovara, koji se fazom par dana, menjaj, naš. I ja sam tako, nisko i nastavio taj senzitivit. Mislim, lupa sam senzitivit. Čekaj, čekaj, čekaj. Ljudi, svi ga brzo zapratite na Instagramu, uvijek ću vam sad sviđu na Instagramu, pa ću vam pošljenim zahtjev na drugom Instagramu vam. Pa ću vam pošljenim zahtjev, pa ću vam kopiram njegov Insta, pa ću vam ostavim u deskripciju njegov Insta, od sada će stalno biti. Znači... Ne mora. Neka hvala. Mora, eto. Jer je svaki skoro live sa mnom, tako da malo da ga podržimo. Hvala, budete. Koliko imaš pratilaca? Ja? Da. Malo. E pa imat ćeš mnogo. Što mi da? Jedan, dva, gledala. Al da ću ti... Evo bi... Da ću ti reklamu. Nešto sam ja ranije radio na starom kanalu. Da. Pošto mi je bilo dosadno, i nisam imao... Evo, ima 24. Daj mi ove sticky bombe. Daj mi ove sticky bombice. Ne. Ranije mi je bilo dosadno, i nisam, pošto nisam imao preglede, znaš. Nekada se kliknete, kliknete ljudi igram operaciju, molim vas, pokrenite nikako da se radio malo para, kao.
Za dva dana skupio 150 pregleda. Kakav si ti klikom bejka? Vidi staj ti, lol, šalim se. Lol. Šalim se. Šalim se, kaljim se. Prela kako se, znaš da mi rušimo skoro u celu bari? Kako ruši? Sem kuće. Prela, to je to, sad mi je ostalo još cigle. Pa renoviramo dvoje. Šit. E sad ću da dancam. Najgori dance ikada koji su kupio ovaj Valorant. Yeah. Da, bata petu, to mi je vagda za džuba je. Kad budeš bio došao do mene, počet. Brela kako vela, nemoj tako da ideš bez mene sam. Aj, usro sam se. Ne mogu ti da se uplašim. Brela kako vela, ljudi, ako ne bude sutra niko teo sa mnom da igra, ceo stream će bude možda, ceo stream će biti najviše arene. Liga će ja s tobom, nemoj se. Da. Znači on će igrati jako sa mnom, zato će da stavim da je insta i od mog brata. Možda mi daš malo metku iz assault, molim te. Nikakav problem. I onda igramo arenu, da bi došlo što pre do čempion lige i njemu ne treba... Ajde, da što... Znam da njemu malo ljudi da pomogne da da se level up-a. To je znači... Oh, pogledaj, XP gore. Ajme, jel ima eksploziv? Čekaj. Jel imaš eksplozive, alo? Čekaj. Jeli? Čekaj da ti možda prođeš. Dođu vam. Ja ne mogu da editam ovo. E, zona je ovdje. Svataš li ti kokana da ja ovo ne mogu editat? Aj, siđi do nas. Gde ćeš? A ja sam pokupio ovaj XP. Dobre, e, neko pliva, dođi. Ne mogu ga pucat. Daj hajdi. Jedna ga, vidi ga kod drveta. Vidim dvojicu. Ne digaj ga. Dođi. Dođi kako ne bojim se. Te, otakle ti tu već da budeš. Hoćemo na laž. Ne, nećem. Mislim, ako hoćeš da crknemo, može. Šunjavica, kako ne. Nemo, idemo do top 25 do 60. Kokan je noga tamo preko mosta, nemoj ga budiš. Znam. Šunjalica, aj mi daj tri, daj mi malo cigli, ne moraš puno. Baš ne moraš daj. Samo da bude onako 3-4. Nemoj rušiti gdje će nas. Alo, koji ti dance imaš? Ljudi, mi smo šunjalice jebate. Uzmi bigar, uzmi bigar, uzmi bigar. Koji si jedno kupio beš? Šta? Vidim. Koji si dance kupio? Čekaj, koji ćeš? Da ga mrziš. Well round, čekaj da nađem. Ne, ovaj. Captain Mellow. Ah. Pa ti bajem imaš to, a ja imam ovo. On ima default. Ljudi, gifta ćemo skin sljedeće sezone. Čekaj. Ljudi, evo ako ćemo se dogovoriti. Napravit ću glasanje na Insta, ostavit ću moj Insta, njegov Insta od brata Insta i napisat ću glasanje da li da giftam Danielu ili Kokanoviću. Ali mom bratu ću tako pogiftati, ali ovdje je na vama da giftam Kokanoviću ili Danielu. Ali pošto ja mislim, ili ćemo da vidimo ko bude više na streamovima, samo igra. Ja sam neki na staku streamu. A uglavnom ti si u malo većoj prednosti, ne mogu kažem da si u ogromnoj prednosti, ali nisam i u toliko malo. A opet ja sam ti bolji i cava za radu kod njega. Tako da ljudi, mislim... Glasajte za mene u komentarima. Glasajte za njega u komentarima, a komentari su upaljeni za mene, zato što ne znam s kojom skijem, tako da znaj. Ali ću još malo početi, ali opet neće mi biti upaljen, bit će upaljen u live-ovima, ali neće u nekom.
puno. Tako da glasite svi u chatu za njega, što bi rekli Hrvati. U chatu, brzo glasite za moga brata. U chatu! A znam na koga misliš, Vlade. Na koga? Na žutu. Ne. Kako možeš tako debu ime da da se sam ljudi? Još jedno mjesto dobijamo 60 pojena, koga ne? Kako 27-ro, jebote ovaj koga ribotio ne? Evo ga 25-ro, 25-ro. Znači dobij, ajde bodovi. Ajde bodovi. Možeš jedan da crknem, možeš jedan da crknem. Ajde crknem. Digla mi se kosa na glavi. Evo ga. Nije. Neko je pao. Nije. Pao je, no. 25-ro i dalje ima. Ali jedan se nokao. Ajde neko, neko crknem, ko boga vas moju da dobijem pojena. Ajmo, ajmo, da mi se sad odumremo, ne? Neće mi biti dobro. Ajde, viš, hoće li neko umreti, jel' li 25 ljudi dalje? Ne, pomri se na klikovi. Beš, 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 na klikovi gore. Beš, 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 beš. Beš dole. Bekaj, bekaj, ovi se pucaju. Beš, beš, beš. Nemo tu bilaš. Evo ga. Pojeni, koga ne? Opa, nismo dobili ništa. Nismo još. Ajde, dajte nam po jedne, brzo. A ovo je moj clickbaiter, ovi Epic Games. Ništa mi je došlo do četak. To, evo ga. Si dobio? Mhm. To je tako. Koliko imaš sad po jedna? 340. Eti, ja ne igraš. Odakle ti to liko pojena? Dođu vama, liko su ovdje, liko. Nemoj da se putiš. Nemoj da se... Ja ih gled... Nemoj se putaš, debil jedan. Ne pućam se, ja ih samo gledam. Ne pući, gdje ti ideš? Ne idi nigdje. Ja sam u trianglu. Šta se glupiraju? Jel' ovo je Exotic Leon, sad ću provjeriti. Gdje sad Exotic Leon? Exotic Leon? Pošto je live? Exotic Leon. Evo ga. Lakav video, subscribe se na kanal ako si jednu osobu tu za Victory Royale. Nisam. Jesam. Nije on. Ma! Ajmo u top 2. E, znaš da se za top 12 dobija još 60 pojena. Misli, kempamo? Šteka, živaki. Štekara dobijaju pojene. Je zvane jebote, oni će isto morati pre nas da krenu.